Prva vakcina iz Torlaka mogla bi da dođe do punkta za vakcinaciju za desetak dana. Plan je da u narednih 4 do 6 meseci Torlak proizvede 4 miliona vakcina Sputnik V. Zahvaljujući upotrebi vakcine Sputnik V i njenoj visokoj efikasnosti od 97,6%, Srbija je očuvala zdravlje i živote mnogih svojih građana. Saradnja Instituta za virusologiju vakcine i serume Torlak i Ruskog fonda direktnih investicija je uspešan primer saradnje između naše dve prijateljske zemlje u vremenu krize.